Dragana Mitar i Edis Fetić danas su odlukom produkcije kažnjeni jer su šaputali. Podsjetimo, Dragana je imala vrelu noć sa Vladimirom Tomovićem, ali je nakon toga šaputala sa gospodinom Tortom, pa je stiglo pismo velikog šefa da su oboje kažnjeni za to. To jeste, Dragana Mitar je kažnjena nedeljnim honorarom, a Edis je dobio opomenu, pošto kao novi učesnik se verovatno još nije uklopio i još ne zna pravila Bele kuće, pa je ovoga puta prošao bez novčane kazne. Zadrugari, doneli smo odluku da zbog šaputanja i pričanja u šiframa Dragana bude kažnjena nedeljnim honorarom, s obzirom na to da je prošlo manje od 48 sati od kada se Edo uselio u zadrugu i da je vrlo moguće da se još uvek nije privikao na pravila života u zadruzi. Njega ovim samo opominjemo i naglašavamo da bi zbog šaputanja i govora u šiframa svaki sledeći put i on mogao biti kažnjen. Veliki šef. Pročitaje ovo nedeljni vođa Nikola Urozović pismo.